Bratine moje, za najpovoljnije i najjeftinije igrice ikada posjetite Instant Gaming. Link se nalazi dole u deskripciji. Ajoj, pa opet nas dvojica, u problemu, ne znam buraz moj, ali znam šta će ljudi da urade. Ljudi moji, vi ste da sad lajkujete ovaj video, znači obavezno, također. E, Imper, nisam ti nešto rekao buraz moj, 40% ljudi koji mene gledaju nisu se subscribe-ovali na moj kanal. Lažeš. Halo, pa jel to u redu? Pa jel to u redu, sad lupite taj subscribe, znači sad i odmah. Također, ukoliko se neko nije kojim slučajem pretplatio na Impetov kanal, neka to uradi. Zašto? Zato što brati ide još malo pa do miliona. Da. Znači, obavezno recite svima da odu i da subscribe-uju kod Impeta brata. Znači, sad i odmah. Uglavnom, buraz moj, da ti objasni ljudima zašto mi ko lude se krećemo, zašto mi još uvijek nismo stali. Znači, ljudi ma, moji, halu, ovako, halu, koliko vam smijeta, nama smijeta još više, izvini. Ma to još jedan šut da vam razli. Ajde, ajde, objasni. Slušajte me ljudi ovako, kao što ste vidjeli po thumbnailu i po naslovu, znači, mi ne smijemo stati. Ako stanemo u Minecraftu, mi smo mrtvi čovječe, gotovo. Tako je, dobro ste ga čuli. Pa stani budalo, halo. Pa kako ću stati, ne smijem stati, majmu, ne da ne mislim, čeče, bukvalno, a ljudi moji, pa ovo nije normalno. Nego bura, jel instantno odmah umrimo iste sekunde ili kako, jel ima neko, pa razumiješ? Ima li neki tajming? Ajde, ajde. A mogli bi testirati možda, šta misliš? Slušaj, mogli bi, ali da ti staniš, ja ne želim da riskujem, buraz moj. Pa šta ako umrem, majmu, ne dan? Pa umriješ, buraz moj, znači dođeš ti opet do mene i tu je to, nastavljamo dalje, znači ovo prvo se ne računa, znači ovo je samo test. Pa evo ga, Šone, staću pa da vidimo šta će da se desi. Pa hajde, buraz moj, ajde. Joj, nisam poginuo, Šone. Joj. Nisam. Pa to je dobro, buraz moj. Ne umremo ako stanemo, otkud ti to da umremo? Aja. Sam mislila da umremo posle nekog vremena. Znači ovo stvarno radi, buraz moj. Pa izgleda da radiš ono. Jao, nije zajebancija, ljudi moj, ništa Impe. Slušaj me ovako, imamo par vremena, malo, imamo valjda 3 sekunde pa ćemo onda umrijeti. Zato 3 sekunde možemo kreftat neke stvari, što je dobra stvar. Misliš da možemo? Ja ne znam kako bi kreftali, morali bi možda da se udaramo ovako i da se krećemo. Pa, da li bi to uspjelo, burazeru moj dobri? Znači, da li bi to, aj probat ćemo, znači vidit ćemo šta i kako. A mi sad možemo da počnemo i kao što vidite rušimo drvo na najčudniji mogući način. Ajde, oj, dobro je Impe, dobro je, napreduje se, ajde ruši, eto, to za buraz moj. Tebu, Šone, tako da sad oj, odlično, krepiti. Ajde, hoćeš da te udara? Jao, pa ti stade. Dobro, krećem se. Ništa, nije prošlo umru. Vjerojatno vrijeme da umrem, 3, 4, sad. Joj, nisam kreftao, nisam uspio, Šone. Pa što radiš, budalo, pa čekaj da te probam udarati, ja. Stan tu, buď smiro. 3, 4, sad. Neću udarat. Malo, morao sam ga malo da prankujem, braćo moja, zašto? Eto ga, ode Impe, buraz moj, znači tamo gdje ne treba. Ne veze, burazeru, hvala tebi na ovim predivnim stvarima, razumiješ? Znači, stvarno lijep gest od strane tebe. Šta da ja kreftaj? Pa ja, Impe, moraš mu udarat, Impe. Neću ti udarat. Zajebavati, buraz moj. Imaš 3 sekunde da kreftaš. 3 sekunde, pa šta sad? Ja ću se brojat, pa ćemo vidjeti. Oj, ne valja, ne gotovo, Impe. Pa šta se ovo dugme napravio, kodina? Jebo te dugme, slučajno ga napravi, nije do mene. Moram, znači ja. Ljudi moji, ja sam se malo i, razumiješ, prpa mi je bila, oću li neću li, napravio sam greš. Eto ga, napravio sam. Da li stigo ti to za 3 sekunde? Čekaj da ja, de ozbiljno, de me udaraj, znači, ukoliko se udaramo, znači automatski mi se krijećemo, jel tako? Pa to ne trebalo računati, ajde, jao, Impe, gotovo, belaj, ne može, čekaj, pokušavam nešto s brojevima ovim tamo vam, ali ne ide, aj ponovo, molim te. 4, sad, op, to. Joj, ne valja, pa majmune, pa što me ne udaraš oko crafting tabla, ne, buraz moj, ti mene poslo 5 metara od crafting tabla, pa normalno da neću uspjeti, hajde burazeru, ajde, može, op, pa što ono, nemam šta da kreftam, radi, ali nemam šta kreftat, dajem drva, majmune, jedan. Joj, izvin, buraz moj, eto ti, jesi spreman ponovo, buraz moj, jesi spreman ponovo, znači, hajde, udaraj me, 3, 4, 7, op, legenda. To tako, samo udaraj. Evo ga, kreftu sam stikove, odlično. Dobro je, to su i jao. Oj, šuti, jesi uspio? Jesam stikove, hajde da kreftam kremp. Joj, pa ti moraš sad mač prvo napraviti.
Ja, mač. Ajde, pa ja već ogladnio. Ajde, pošti. Pošti, ljudi moji, ovo je previše teško. Ukoliko ste došli do ovog dijela videa, obavezno ga lajkujte. Također, inače, server laguje. Da, server laguje. Nažalost, koliko imaš srca? Dva srca. Joj. Ništa, Impe, daj vamo taj mač. Daj vamo taj mač, kuras, polako. Evo, mač, ja ću uzeti crafting table, idemo dalje. Idemo, idemo dalje, znači, čujem neke ovce. Jao, Impe. Pa mi ne računamo ovaj kako mogli da prespavamo u Minecraftu. Pa mi ne raz... Joj, što ne kiša pa našto da radimo. Bježi, jebem te že... Jo, evo, kravici, dođu vam. Posti kravicu, slušaj me, lako što ne. Šta je, šta je? Ima način. Znaš, ako si gledao one filmove, ako se krećemo u jedan krug, kiša zna da stane. Možemo da odazovemo... Jel ti to vjeruješ u filmove, materi? Pa majmo, ne možemo da probamo, ništa nas ne košta. Pa ajde da probamo, majk, ali ne vjerujem. Ljudi moji, vi dole u komentarima pišite da li mislite da će ovo raditi. Ba šta hoćeš ti, samo u krug da hodam. Ma ja samo u krug hodam, evo ovako. Joj, pa... U smeru kazaljke na sati. Gledaj ti budala, gledaj ti. Pa nema, ja mislim... Pa ne, veći krug, majmo jedan, veći krug. Postoji, ja mislim da nema većih budala od nas dvojice. Pa jesi svjestan šta mi radimo? Ma šta radimo? Pa prvo što ne smijemo da stanimo, a drugo što samo kružimo u krug. Pa često, vidi. Što ne? Jel ti mene zajebala? Kada je kiša? Znači, zamolio bih vas sad odmah dole u komentarima da napišete da li ste vi za ovo znao. Znači, jel ti mene sprdažim? Dođi vama, kravice, to je to. Jesam tebe udario slučajno. Jesi, majmo, jedan kamerao. Pa nemoj se ljudi šuti, evo svinče je tu. Dođi vam svinče, hop. Hop, to je to, odlično, odlično, šuti, evo, imaš dva tu komada, i jao, a dobro je, krećemo se, slušaj, drži, pa to, dobro je, a joj, zamisli da moramo skroz da stanemo, je to već bio veliki problem, Impe, buraz moj, znači, ono što ja želim ljude da pitam, da li želite da snimamo ovaj challenge i da ujedno pokušamo da nađemo dijamante, to će da bude preteško, znači, ako želite drugi dio ovakvog videa, znači, obavezno, evo ko, koka, Impe, burazeru. Pa jebo te, koka, gdje sam ušao? Pa jebo tebe, koka, buraz moj, evo me, tu sam, nisam ja nigdje daleko, čovječe, dođu vam. Pazi, kriper, dobro jedna. Čiji kriper? Vedi ga. Jao, nemoj, molim te. E, sad ću ga ubit. Jao, Impe. Pući će. Neću, vajda. Joj, ne. Ne, pazi, Impe, ubit. Ajaj, budaliče, koliko imaš srca? Koliko? Šut konj jedan kad nisam umro, tri srca imam sam. Joj, pa mi nećemo preživi, pa nećemo definitivno. Impe, pa stani, pa jel prošlo 24 sata? Nije, još treba vremena. Kako 24 sata, treba mrak da bude prvo majmune, da. Vidi cuke, bolam, pa vidi cuke, pa će si cuko. Nešto tebe gleda preko oka, pazi se. Slušaj, ma neće o meni ništa, Impe, slušaj ovako. Hajmo mi, buraz moj, da nađemo ovaj kostiju i da ih pripitom ima. Znači imamo ovdje dva pašta, taman za nas dvojicu. Taman za nas dvojicu. Ajde da sam ovamo skeletonu. Jao, Impe, ganja me, Impe. Udario sam ga. Pa nisam valjda udario. Pa jesam malo i namjerno, malo i slučajno, razumijem. Dođu vam koliko. Nego što ne hoćeš da probamo kuću da napravimo prije nego što mrak padne, ha šta misliš na to? Pa to bi bila dobra stvar, burazeru, to bi bila odlična stvar, ali nažalost noć je već tu, znači noć je već tu, gotovo, najebao smo. Znam ja kako postoji način da najbrže kuću napravimo. Kako, ajde reci, ajde ti reci ljudima. Pa ja, majmune, ne smiješ se uko... Impe, cuko me još ganja, jebote mrva. Bježi cuko, pa neću, Impe. Pomaži! Odmer reži na tebe, ne mogu ja te pomaži. Pomaži, buraz moj, molim te, pa što me još ganja, majke? Al majmune, vidi, ako se mi ukopamo u zemlju, znači ne smijemo iskopat samo dva bloka, razumijem, moramo napraviti sve prostora za kretanja. Ja malo više prostora, kako ćemo to, ne? Jo, Impe, pa cuko me još ganja, gdje se riješi ovog života, te pomozi mi, znači i... Ma pust cuko, Impe, evo, skonto sam način. Kako ću pustiti cuko, šta skonto? Evo da napravimo ovakvu kuću, samo moramo kopati. To ti kuća, buraz. Ma kopaj zemlju, majmune, Impe, da samo kopaj. Cuko me i dalje ganja, Impe, gdje molim te riješi... Jaj, gotovo, nećemo mi ovo uspje preživiti. Impe, ja ću da se predam. Gotovo je. Da se predaš, kome da se predaš? Ma kome da se predam, šta ja znam, buraz moj, mislim, ja kontam, znači da izvršim samoubistvo, nema druge opcije. Šta se ovo napravio? Šta se ovo napravio, jebote, živote, ota... Jo, Impe, evo i kripjere, ja ne mogu ni trčat, pa šta je ovo, vidi šta je mobova, gotovo. Eto,
Pa meni je bolje da ja stanem, poraz moj, već da me ubiju mopovi. Mislim, u jednu ruku i ovako i onako su najvjerojatniji da umrem. Ovaj, mada, sve u svemu, evo, kripera, impe, kriper je brži od mene, kriper je brži od mene. Da, pa kako će ga ubiju, da li jedna, stani, stani, treba me ohrani, evo hrani, uoj, zamal da... Joj, pa mi smo budaletine, impe. Što smo budaletine? Pa šta praviš, išta, konjino, jedna, dođ vam do mene, Jesse. Jesi buraz moj. Dolazim, dolazim. Eto, ču, od vam buraz, znači skonto sam način, kakve kuće, kakve zeba, ja, i ja, evo kripira. Dođ vam, znači moramo polako da malo razumiješ, kružimo kontaž, od vam, vidi ovdje sam našu pećinu, čujem neko pašče, jel me, i ja, evo kiše ponovo, impe. I kiša. Hoćemo ponovo kružiti u krug, impe. Hajde kruži, samo kruži. Hajde buraz moj, valjda će opet da radi, aj molim te Bože. Impe, halo, evo i kripera buraz moj. Pa kiša znaš gdje ti, pa ljudi pa moji, pa kru, vidi majke ti sviće polako, pa, ja baš, pa jel moguće da smo mi toliko dugo ovaj kretali se u krug, pa ono, jesti, pa, da ne radi, halo, jebolite tvoja teorija filma, pa eto, pa vi gledajte filmove, i znaš šta ću ti još reći nešto buras, men su prsti se ukočili, znači nema dalje, ljudi moji, znači men stoji ovak prsti, gotovo, znači evo ovako, ja ću mora da pustim impe, evo svanulo je, znači, moram pustiti. Moram, puštam za 3, 2, 1, sad, pustio. Umrećeš. Pustio, pa nemoj umrećeš, konj jedan. Znači, gotovo, ja sam pustio sve. Ja. Ništa, braćo moja, ovdje ćemo mi da odjavimo ovaj video. Znači, nismo, nažalost, uspjeli, šta je tu je. Ukoliko ste uživali, lajkujte video, lupite subscribe, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!